Kad se Beograd zaista bude spustio na reku, do Savske rivijere, koja će postati novi centar grada, silazit ćemo od Kalemegdana kroz niz spiralnih, čeličnih, a laganih rampi, to jest oblak, koji će prema zamisli japanskog arhitekte Soa Fujimotija biti na krovu beton hale. No ono što je manje poznato jeste da ćemo do Save od Knez Mihajlove moći daleko brže i lepše da stižemo, jer nam na čitavom potezu u ulicama Pariskoj i Tadeuša Košćuška više neće smetati automobili. Jednoga dana ovde više nećemo čekati semafor. Naime, odavde će počinjati pešačka zona od kraja Knez Mihajlove sve do Kalemegdana, dok će saobraćaj biti spušten pod zemlju. Jako lepo, odlično. Meni se dopada. Na kraju zaslužili smo da dobijemo i mi nešto tako lepo. Saobraćaj se izmisli, ako je moguće, naravno, ili ispod ili sa strane. Ovo je pak centar grada i trebalo bi da bude više mesta za pešake. Biće super, pa šta? Spojimo se s Knez Mihajlovom i tamo skroz, do Dunava, do Save. Bilo bi idealno. Najlepša lokacija u Evropi. E sad, da li će i sa putničkim saobraćajem i tramvajski biti pod zemljom, ili će pak poput Beča, Barcelone, Madrida ili Sevilje i u Beogradu samo tramvaji ostati u pešačkoj zoni, pitanje je za detaljnu analizu. Završiti Knez Mihajlovu grad izgrađen od Kijevo i započeti na neki način Kalemegdanski park i način, rekreaciju kako Beograđani u njemu uživaju. Očekujemo da ćemo čim saobraćajne varijante proverimo i prilagodimo planu, znači čim dobijemo plansku osnovu za to, raspisati konkurs na kome bi smo izabrali odgovarajuće rešenje. Tako da će se vremenski verovatno ti radovi poklapati sa radovima kada bude rađena beton hala, odnosno centar na vodi kod beton hala. Sve je to tek deo projekta kojim će zapušteno Savsko priobalje dobiti novi život. Spuštanje Beograda na reke na dugom je štapu, možda dužem i od decenije. Na vidiku je konkurs za novu autobusku stanicu na Novom Beogradu, jer stara više neće biti u centru. Planira se uređenje Savamale, završetak mosta Zemun-Borča, kao i završetak obilaznice oko Beograda, čime će se ne samo izmestiti i tranzitni saobraćaj, već i ukinuti pruga oko Kalemegdana.